O, poštovanje, dobrodošli u moj novi video, ja sam Marko, ja se nadam da ste dobro. Malo ste prljave kamere i sad ću vam samo malo huhu pa da bude čišće. Ja se nadam da ste vi meni dobro, dogodio se žurnalov party ove godine na kojem sam i ja bio, ne možete vjerovat s obzirom kako ocjenjuje ljude da sam bio pozvan, ali ne samo da sam bio pozvan, nego ove godine sam ja bio osoba koja je intervjuirala do jednu osobu koja je došla na crveni tepih, odnosno na vol žurnala. Bilo je svašta, jako sam se lipo zabavio prije svega, što me ne zaustavlja da danas snimim komentiranja outfita, bez obzira što znam kako su svi izgledali. Ja sam samo jučer promatra i gledam, ovo će biti zanimljivo za video. Moram priznat da nema puno failova. Tema ovogodišnjeg partija je bila elegant, više na neku šemu pariškog stila. Krenimo sa brojem 1, znači ovo već sada mi nije dobro. Jesmo li zapeli u 2008. godini ili šta se dogodilo? Kakvi su ovo naočale, prvo da pitam? Jesu li ovo naočale koje se dobiju u Modroj lasti ili OK časopisu kao primjera kad kupiš nešto? Pošto ja imam osjećaj da tako izgledaju. Čizme bez zveze, ovaj kimono na njoj slash nekakvo dijelco spavačica malo vibe. Mene torba i naočale toliko bodu u oči, ovo mi je toliko bilo, ne zanima me za elegant, nemam elegant u sebi, ja ću bit primjerak iz Modre laste. Ovo se moglo puno bolje i na to sve još idu rozo kričavi nokti. Isuse bože, ko je ovaj lipota? Ko je ovaj kontrolor u autobusu, pitan sada? Ko je ovaj kontrolor u autobusu? Na meni je košulja oversize Paris Chica, odnosno pariškog brenda Ami. Ja sam tako bio zadovoljen i tako sam se osjećao ugodno u ovome. Mislim da je u skladu s mojim godinama, da nisam pretjera, da nije pre basic. Baš su mi ljudi iskomentirali da sam uživo izgleda tako lijepo. Ne mogu ja sebe ocjenjivat sam previše. Tako da nikako. Iva Radić, organizatorica i vlasnica žurnala, ona meni iskreno stvarno pogodi svaki put. Pritom vi morate tu ženu vidjeti uživo. Toliko dobro izgleda, toliko njegovano, lipo, vitko, iskreno. Iva mi je bila toliko i ljetna jer je summer party i elegancija. Naša glumica Kristina. Kristini bi samo možda promijenila frizuru. Haljina mi super stoji i jako mi je lijepa i torba joj stoji na ovo. Znate da uvijek pokakam ljude kad nose torbu. Nisam samo siguran za frizuru, malo kudo je ženu previše zategnula. Ima noša da bi napravila ovo da bi je bolila glava. Možda je samo meni u glavi, ali haljina je i na njoj i uživo je izgledala jako lijepo. Stoji joj, baš je bilo ko da je napravljeno za nju. Pritom njen muž je stajao sa strane, toliko je lipo on nju gleda. Ja sam samo ostao, Isuse kako je vama lipo u životu. Ja bi promijenio frizuru, malo mi je ko da ne mogu ovo napraviti bez da se počupam. Hot! I gospođa i ova cura, ja bi gospođa izbacila skupo jeftinu torbu iz ruku, tek onda bi mi bila wow moment. Sviđa mi se kod cure što ima ovako kosu koja je bolu kurcu, da izvinemo. Poprilično onako lagano summer vibe, a elegancija wow. Cura je moderna, a ova gospođa pored nje tako joj dobro stoji. Meni se iskreno sviđa, samo ova skupo jeftina torba desna ide vani. Saša, Saša i ja sad već komuniciramo. Došli smo do toga, sad se već pozdravljamo u teretani i sad lipo već vodimo intervjue kad se vidimo. Saša izgleda jako dobro. Drugo, znači, to jedna cura koja je slaba na plave oči, nenormalno koja je to boja plavih očiju, da kad te on pogleda ja imam osjećaj da je čovjek stavio neke leće. Pritom Saša je ko bandera visok, blago njemu. Super mu stoji plavo odijelo, izgleda je mirišljavo, ne znam vam to opisat. Kad vidiš nekoga kako obučeno i ovo sve na njemu lipo ispeglano, on je meni izgleda doslovno ko da je sad izašao iz tuša, ovo se točno peglalo za njega i da miriše tipa na Lenor, moj plavi. I da i ne. Kad sam bira slike, rekao sam odmah da super mi je. Ajmo ovako kreni lagano obrazložiti. Da, ona hlače i gornji dio, nikako torba i nikako ove šlapice. Nisam za šlapice, nikako nema mi tu zapravo elegancije. Od prilike nikakve. Kod njega, ne znam, malo me po stole bodu u oči. Ja bi možda čak promijenija boju hlača, previše mi izgleda ko mornar. E sad, koliko nužno možeš fulat sa crnom haljinom? Ne možeš, tako da žena izgleda lijepo i elegantno, što je apsolutno pogodila, ali ova torba. Torbu izbacit? E, ovo mi je možda obleka bez torbe bila za zvijezde plešu. Ovaj under boob čak mi se i sviđa, cool mi je, koji se kao vidi, ali pa sve nekako i daj ne. Paula Sikirić, vi ste tribali doživiti, ovdje se priko slike ne može niti doživiti. Kad je Paula ušetala u prostoriju, koliko su se ljudi samo
vilica rastvorili. Prvo, Paula je ovdje bila iznimno visoka, niti ne možete skužiti, ona ima ogromne platforme na sebi. Ovo je njoj toliko dobro stajalo, ona je toliko pogodila make-up koji se ovdje niti ne kuži koliko je bio intenzivan, mrzim što slika nije prinila. Paula je bila iskreno jedna od najbolje obučenih za večer. Elegancija, lito, a opet neki next level. Stvarno ga cura kida. U zadnje vrijeme ga Paula baš roka hot. Pogledaj tijela, pogledaj držanje, stav. Torba, nužno nisam siguran za ovaj šal. Mislim da je ovo čak Dior ili tako neki vibe. Mislim, torba paše, šta je najjače paše, ali ova haljina na njeno tijelo je toliko bila cool da sam doslovno je mogla dodati meni. Doslovno, evo, ova sjena koju vidite, to sam ja dole. Mogla je dodati nekome od nas samo da je pridržimo dok se slika. Ja bi to napravila, jer je ona znači izgleda wow, katastrofa. To od ovog momka koji nosi naočale i ovu neku maramičicu ili šta je ovo ovdje oko ruku, krajnje lijevi momak. Taj dio mi je apsolutni fail. Naočale na eventu pa je već mrak kad su oni došli. Nikako, Toma izgleda super, ali Toma, šta, o, Toma je u sredini. Šta ćemo mi sa bijelin Nike? Što? Izgledaju kao da su u Jupol uvaljene. Onda s druge strane imamo krajnje desnog momka. Momak od sestre čija se sestra krizma. Eto tako mi izgleda. Svi zajedno ko da kreću na jednu krizmu rodbinske verzije. Nikako žurnalov party. A ovaj... Karla, ona izgleda brutalno, ovo je toliko dobro stoji. Otvorena leđa, kosa koja je njena tako cila polu, neka narančasta boja. Štikle koje idu uz haljinu, znači meni je ovo bilo kad se nje vidio kad je prošetala, točno ko da je za tu curu napravljeno. Točno. Seksić. Hilson. Hilson i ja jako dugo već radimo zajedno na milion nekih projekata, na milion kampanja. Ja ne mogu Hilsona shvatiti. Ozbiljno, Hilson je neko ko neće ispoštovat nekakav elegant vibe, odnosno on će ga ispoštovat, ali na svoj način. I on je to napravio, ja njemu ne mogu doći reći, ej, izgledaš ko govno, jer je Hilson Hilson. I on jednostavno spada u svoju kategoriju i kogod kaže drugačije, jednostavno njega nije nikad ni upoznan ni vidija. Mogu samo reći da smo lipo popričali i da mi je jako drago da njega poznajem, jer je toliko dobar momak. Kad on bilo di da se pojavi, njega ljudi jednostavno vole. Pojava je i ne kroka, čak što više je elegant. Evo ove dole Air Maxe na njemu, kao what the fuck. Kom bi očekiva Air Maxe? E sad ovo... Joj, majko sveta. Ne znam da li bi krenuo od ovog leopard dole zebra printa na poviše postola, torbe, sata, narukvica. Frizure. Možda mi je ovo pre-babski, iskreno, malo mi je... Takav mi je vibe. Mobitel u ruci nikako ne dozvoljavamo. Ajme, meni je ovo bez veze. Krajnju ruku bez veze, ali heavy prije toga. I sad Mija, naša voditeljica, ona je bila visoka 2 i nešto metra. Prvo, samo to da znate, ove platforme na njoj izgledaju ono bolesno. Malo heavy, malo da. Sve u svemu, ja bih rekao da je to njoj dobro stajalo, samo je furana tema. Vana, pjevačica, meh. Od torbice, svega šta je žena, štikle su dobre, ja mislim da je ovo čak Valentino, ako moje oči poznaju dovoljno. Loše joj stoji. Loše joj stoji ovaj kroj. Frizura mi je dobro, šminka mi je dobro, boja haljine isto super, ali kroj na ovoj ženi ne stoji. Ja ne mogu reći da joj je stajalo, štikle joj top. Sve samo da je možda bolji fit bija haljine. Ne znam je li to trebalo znači da je ona malo uža na njoj, jer mislim da si to mogla vana priuštit, ali malo mi je samo pre onako. Naša influencerica, too much. Previše sam se trudila. Ona nosila nešto tamno ispod sebe na bijele hlače što ne ide ni u jednom momentu, ni jednom slučaju života svetoga. Nikako torba koja je katastrofa na ovo ide, ne, znači ova boja i onda dole crvena boja štiri. Stikli, koje su bockaste. Kao ovaj, hlače su mi Parisian style, apsolutno. Onda ovo gore mi je klub style. Torba mi je subota plac, a štikle su mi klub style, ali tipa rave edition. Nisam u vibe-u. Iskreno, Sonjice, mogli smo bolje. A moj gospodine, pa šta ćemo sad s ovim gospodine? Žurnalov party, ne možemo doći u sivim rebama, točka. Od, šta da ja kažem? Evo, šta da ja kažem i ispadnem dobra osoba. Opet! Opet zavijesa, opet torba koja je nepotrebna, cipele su okej. Okay. Šta ćemo sa ovom haljom? Halja ko da je cvit, ma ne znam, halja mi je doslovno nikakva, ništa.
Luciano. Luciano mobitel iz ruke bi mu izbacija u jednoj sekundi, naravno, koji svima. Košulja gore super, Luciano nema elegancije, samo prvo ovako odmah da se zna. Luci, ima si bolje kreacije na sebi. Previše mi je vrištalo, gledaj u mene. Šta ja znam da je Lucianov karakter, ja apsolutno nemam ništa protiv toga. Samo ove klompe, ja ne mogu reći da su mi dobre, ovo ja mislim Balenciaga, zapalija bi te klompe. Ko što sam već rekao, ja imam pari Balenciaga u sebi, ja znam kolike su to patikusine. Ovo na njemu izgledalo ko lopata na nozi. Luci, ova mi se ne sviđa. Nešto što mi se također ne sviđa, ovo mi je vibe kalidoskopa, znači ono što pogledaš pa vrtiš pa se vidi milion sličica u nikakvom vibe-u. Crkveni džir, al summer edition. Ja ne volim ove ružne dijelove na prsima što prikriju sve, boja mi je slatka. Ma može proć, može proć. E sad, ona apsolutno da, lijepo je, elegantno je, ljetno je, frizura je također ljetna, ali petko, petko ovo je bez veze. Petko kombinacija teenage boy s patikama, onda Zara hlače i sako i onda neka košulja u 16 boja, pa na to njegova crna brada i izvlajhana kosa, too much svega petko. Znači, molim te nekakav plain moment da imamo vrlo brzo, jer bi to bilo dobro. Ovako mi je too much. E sad, evo imamo jednu prvopričesnicu. Prvopričesnica, dolazimo po svoju prvu hostiju. E sad, ovo je roditeljski sastanak, negdje u Dalmatinskoj Zagori. Evo, točno ne znam šta reći, osim, Bože, sačuvaj, kakva je ovo torba, di se kupe ove torbe? Dođeš, nađeš ovu torbu i kažeš, u p***u materinu šta je dobra torba. Di i kako je ovo moguće? Nikako, ženo, nikako. Preslatke, sve tri preslatke, Ivu sam već ocijenija. Cure su jako lijepe, prije toga elegantne i onda nakon toga imaju obe predivne noge. Čak mi se sviđa kod desne cure, to sam joj rekao jučer, šta je kosa tako ljetna puštena. Mislim da je skroz u skladu s godinama. Ajme meni, majko sveta. Užas. Znači, ona u ruci izgleda ko da nosi šlapu. Ovo izgleda ko kula pijun kad igraš šah. Ne možeš mi reći da ovo ne izgleda ko kula pijun. Bez veze, ženo, bez veze. Wow, dobra, predobra, super, koža, sve mi je wow. Frizura i cura wow. Koji vam je bio favorit od ovih ocjenjivanja? Hvala vam još jedno što ste gledali moje video. Ljubim vas u oko, čao.